Evo, dragi moji, danas pravimo jedno mlijeko koje je ukusno, koje je jako zdravo, jeftino, ovseno, ali na nešto drugačiji način nego što sam pravila. Pa uživajte! Evo, prvo što ćemo da uradimo, to je ovako da pripremimo. Ovdje ima 4 do 5 urmi, ali one prirodne urme. Ovdje imamo jednu šolju, onako ono za čaj, znači za čaj ovseni pahuljica. I sada ćemo ovako da vodu zagrejemo dobro, znači onako da provri, i najprije ćemo da potopimo ove urme ili datule, kako ko kaže. Ovdje ćemo da stavimo ovsene pahuljice i samo ćemo malo, znači da ih sa vremom vodom onako samo tek malo, kažu da najbolje kad se ovako samo tek malo, kako to kaže, popare ili ne znam nija, i da nisu dobro onako sirove da se jedu. Eto, i to sam čula i naučila, što se kaže. I sad ostavimo ovo samo par minuta. Ostavit ćemo ovo u stvari da se malo prohladi i onda ćemo raditi dalji postupak. Samo ovako malo ovo promešajte tako da dođe dopre vode do svega. Znači, ovdje stavite na ovu veliku šolju samo, eto, otprilike možda pola deci vode, ne više. E, sada sam ovo procedila. I ovo ćemo sada da stavljamo u Nutribullet ili već šta imate od ovako ovih miksera. Sada ćemo da dodamo ove urme i dodat ćemo ovako jednu ovu, znači, kafenu kašikicu. Ja ću vam pokazati, ne baš puno, nego onako cimeta. Evo ovako otprilike, vidite, samo da bude onako ravna. To ubacimo unutra i ubacimo još pola litre vode. Znači, pola litre vode. I sada samo izmutimo sve. I sada kada smo mlijeko izmutili, stavljamo ovako jednu posudu, stavljamo cetku i procedimo. Evo vidite. Izlazi čisto ovseno mlijeko. Možete da procedite kroz gazu ako više volite onako da vam bude baš skroz čisto mlijeko, ali meni je i ovako super. Ovo mlijeko je najjeftinije što može da bude, a sami znate koliko je ovas zdrav, znači ovsene pahuljice, da se jedu, mogu da se jedu svaki dan. Znači, uopšte ne morate da brinete da će vam nešto škoditi. Sada ćemo da uzmemo ovako jednu kašiku da to pomognemo da što pre izađe. Ovo nemojte da bacate, znači ovo je stvarno ekstra da se stavi u neki doručak kad pravite bilo šta. Znači, to je baš dobro. I tu su stvari i vitamini svi. Sada ćemo dalje da nastavimo. I evo ga, mlijeko je gotovo, kao što vidite. I ovo je ostalo, znači ovo možemo za doručak. To sam ja već pokazivala nekom svom videu, znači nemojte nikada bacati to. Sad nađete neku flašu ili bilo šta i u frižideru može da stoji do 4-5 dana ovo mlijeko. Prespete tako slobodno, vidite kako je lijepo mlijeko. Kao što sam već rekla, možete ga procediti još jednom tako da uopšte nema mrvice i možete ga kroz gazicu onako neku nađete i kroz gazu ga procedite. I eto, dragi moji, nadam se da ste zadovoljni s ovim videom. Ovo mlijeko možete, znači, s ovim mlijekom da pravite i palačinke, da pravite neki smoothie, znači šta god vama po želji. Eto, samo da vidite koliko je zdravo i koliko je jeftino. Ne izađe ni neki 100 dinara, znači neki 80 centi otprilike. Nije možda ni toliko, ali eto, ajde, neka bude. A ono mlijeko, sami znate da je 1,5 euro, otprilike koliko košta, 190, 200 dinara, kako ko je. I nije zdravo, pre svega. Eto, toliko, do sljedećeg puta i do sljedećeg videa. Ljubim vas puno i pozdravljam. Vaša Rajka Radolina.